treće nedelje svake godine se sredom i sredom planirana poseta dečjem odeljenju u opštoj bolnici u Pirotu, gde pokušavamo tog dana da na neki način ublažimo boravak u bolnici mališanima grada Pirota i da i na neki način i njima donesemo dečju nedelju u prostorijama bolnice. Meni je drago što je u ponedeljak bilo 15 dece, a sada ih je 9 na odeljenju, tako da su delimično dečica i otišla. Neka su ostala ovde, došli smo da im donesemo neke poklone i da im poželimo brži oporavak i odlazak kući, kod svoje porodica. Mi svake godine gradska uprava pokušava da nabavi opremu za bolnicu kao i za dom zdravlja. Iz gradskog budžeta sredstva predviđena ove godine su oko 240.000 preko lokalnog plana akcije za decu. Nabavljena je oprema, dva EKG-a, dva pulsna oksimetra i inhalatora. Tako da na taj način i pokušavamo da što bolje uslove deca imaju u bolnici i u domu zdravlja.